Dobar dan i dobrodošli, dragi gledalci, ponovo kanal Srpska Posla Gaming, još jedan Paladins live gameplay. Ovoga puta igramo sa Lexom, Lex, kako bi rekli, evo. I biramo Legendary, mislim da ćemo ići sa Combat Slide-om, definitivno, ili Heroism. I imamo poseban loadout za Slide, kao što možete i videti ovde. Interesantne karte, i mislim da je to sve u redu, jeste. Sad da ulazim u to, da vidimo, odmah idemo na Cauterize. Jeste da imaju Terminusa, ali s obzirom da protivnički tim ima i Viktora, Ying, Tyru i Vivian, mislim da će Cauterize dobro da dođe. A mi imamo Tyru, Genusa, Drogoza i Makou. I krećemo odmah. Nisam neko vreme igrao sa Lexom. Opa, opa, već vam tački. Evo, počinjemo puca. Mislim da ne pravim baš dovoljan damage odavde. Ajde, ne, definitivno ne. Vreme da se priđemo bliže. Ipak sam ja. Op, evo nas na tački. Imamo šta možemo da uradimo. Opa, evo ga. Vivian je stradala, da imamo ko je sledeći. Idemo. Ovo odlično. Dođi vamo, Viktore. Tako je, idemo dalje. Vrlo brzo smo ušli na tačku, za sad tim je dosta dobro funkcioniša, moram priznati. Ne vidim nikoga, da se malo vratim ipak. O, dobro da. Evo ih dolaze, evo ga Terminus. Ne, evo je Vivian, da li će pobeći? Neće, odlično, vidimo ko je tu, opa, opa, ne treba sam ići na Terminusa. Odlično. Moramo se sklonim. I reload. To je to, uzeli smo payload. Sad dosta dobro ide, moram priznati. Da vidimo što ima ovuda. Flankujemo. To je to, Vivian, doviđenja. Evo ga Terminus. Ne, ne, bolje, moram da pobegnem ipak. Sradovi Terminus. Evo ga Tyra baca ovu vatru. Opa, idemo. Sad je dosta dobro, moramo se krećem sve vreme. Oho, neko je strada. Prilazimo gore, ipak možda ipak pucam bez veze. Op, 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 Terminus ide killing spree. Vivian je ponovo stradala. Aj bre, Terminuse. Tako je, skloni se odasle. Oho, oho, malo sam se zapalio. Idemo nazad, guramo payload. Uhu, to je neka bomba bila. Ne, ne, nije dobro sada. O, neko puca, moramo se sklonim. Ne! Okej, idemo Haven, idemo Life Reap i Hronos, definitivno. Idemo ponovo. Za sada dosta dobro, moram priznati. Sad ćemo da vidimo. I da vidimo ko je tu. Evo da Terminus opet pokušava nešto. Doviđenja, ne, malo mu je ostalo helpa, neće pobeći, to je to. Evo ga Viktor, idemo na Viktora, ne znam šta me ubilo. Kažem, nismo dugo igrali Lexa, tako da mi prija malo, imam jedan od omiljenih flank karaktera. Evo ga, o ne, skočio je, moram da pobegnem, da li ću uspjeti, uf, uspio sam. I... Dobro. Načini na koji ginem baš nisu sjajni, ali dobro. Ne. Bili smo blizu, ali definitivno... Dobro. Imamo potencijala. Idemo Cauterize ponovo. I to je to. Imamo definitivno dobar tim. Mislim da možemo da dobijemo ovu partiju realno. Ali vidjet ćemo. Ova opcija sa slajdom ili heroizam Legendary je dosta dobar, dosta brzo i dinamičan što tiče samo kretanja. Jedno vreme nekako, ne mogu setim tačno da li u obu 63 ili obu 64 su malo to nerfovali, sada mi se čini da ponovo se vraća kako treba jer prilično dobro mi ide, kažem s obzirom da dugo nisam igrao sa Lexom. Zaista sam zadovoljan do sadašnje kako teče partija, tako kažem. Okej, idemo na tačku. Evo, ko stiže prvi, naravno Terminus po običaju. Odi, imamo Terminus. I šta me ubilo sad?
Dobro. Opet smo tu. Da vidimo. Opa, doviđenja. Mislim da je to bio Viktor. Kontrolišemo tačku. Evo, Terminus sad prilazi. Naš Makoja je jako dobar. I idemo. I idemo, to je to. To je to, Vivian je ponovo stradala. Držimo tačku, ne bi trebalo bude problema ovde. I to je to. Sad možemo da krenemo. Evo da Terminus ponovo pokušava, doviđenja. Vidimo ko je sledeći na spisku. Da vidimo, opet idemo. Ha, killing spree. Stradali su i Vivian i Tyra. Ha, ha, ha. Mogao bi sjajeno. Evo ga ponovo. Terminus izvuko se. Morat ćemo da jurnemo ka njima. Možda ne previše sam da idem. To je baš najpametnije. Evo, probat ćemo odavde. Op, op, zaglavio sam se. Idemo, idemo. Da idemo. Ko je ovde? Vivian, dođi vamo Vivian. Ne, ne, ostajem bez municije, moram da pop... Ok, light 3 ponovo, idemo. Op, ne escape. Idemo sada. Žurimo na... Da guramo payload. Imamo još dovoljno vremena. Da vidimo, ko je tu? Terminus, to je to. Dalje, to je bio Viktor. I to je to, 10 sekundi mislim da ćemo uspeti ovde. Evo je Vivian gore, da li ćemo... Dobre, uspeli smo da ovaj, gurnemo payload i to je 3 od 4. Dobro. Znači, sada je bitno samo da zauzmemo tačku, kao što vam već i znate, i dobijamo partiju. Dobro. Definitivno mislim da je Lex jako dobar, ako ne i najbolji trenutno među plankovima, bar što se mogu ukusa tiče. Definitivno Sky i dalje ne mogu da podnesem, ali Lex mi je nekako baš leži kad se ipak odlučujem da igram tu klasu. A da ga sad ne igram možda kao pravi flank, aj probat ćemo sad malo da vidimo sa strane, da imamo na nekog ima ga nikog. Upadamo na tačku, naravno Terminus je tu. I da vidimo, više nije. Evo je Vivian, dođi vamo, odi, odi. Ajmo, ajmo, op, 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 ne, reload. Ćao i Vivian, mora ipak se sklonimo malo. Reload, ponovo smo na tački. Vidimo, ko je tu iza? To je Viktor. Nema. Dođi vamo, Viktor je sada, neće mi pobeći, e tako tamo tu stoj. Op, op, odi, odi. Ajde da, to je to, killing spree. Evo i Tyra pokušava nešto, ipak moram da se skloni, malo problemi sa healthom. Gde je medika ti treba? Dođi vamo Tyra. Ne. I odlučujemo sada da idemo malo peške. Da dobijemo na vremenu. Mislim da dobijamo ovo glatko. Terminus tu pokušava da mlati nešto. Dođi vamo. Ne da skočiš, tako je, doviđenja, i to bi trebalo da budeš to. Pokušava Viktor... Ja ne verujem kako se sad poginuo bez veze. To je to. Viktor i... To je to. Dobra partija. Vi naravno ostanite u Srpska posla gaming. Veliki pozdrav.